Dobar dan. Pre dve godine, posle dugogodišnjeg ubeđivanja, pristao je da mi da intervju moj omiljeni glumac, jedan od mojih najdivnijih sagovornika, legenda, gospodin Josif Tatić. I tada, pre dve godine, primio nas je u svoju omiljenu kafanicu da je najčešće pobeđuje u Remiju. Volim pesme Đorđe Balašević. Da se ovde dešava? Ne voli intervjue u kojima bi trebalo da priča o sebi. Odlazak kod novinara doživljava kao odlazak kod zubara, pa sam zato bila jako ponosna kada mi je na kraju intervjua pre dve godine rekao. Jesam bila nežna zubarka, jesam. Nežna, nije bolela. Nežna. Tvoja vlast, daj rvušimu se kao... Svi, napad. Zovem se Tale. Dobro je da ste mi rekli. Sad mogu mirno da spavam. E, više ni surovi nije ono što je nekad bio. To ćemo još da vidimo. Odrastao je u Novom Sadu i Beograd je prvi put video kao hokejaš, 14-godišnjak. Dolazili su na Tašmajdansko klizalište u nastojanju da uđu u prvu ligu. Nikada im to nije pošlo za rukom, bar dok je Tatić bio hokejaš. Ja sam kao klinac, tinejdžer, igrao hokej u Novosadskoj Vojvodini i pošto tamo nije bilo veštačkog leda, najbliži veštački led je bio Tašmajdanski. Mi smo onda iz Novog Sada dolazili da na Tašmajdanu treniramo ili da se borimo za ulazak u prvu hokejašku ligu, što nam nikad dok sam ja igrao nije pošlo za rukom. Ali, balkanska, to je izlazak iz voza, to je džak sa hokejaškom opremom na leđe i onda ono uzbrdice, trenemo uz balkansku do Tašmajdana. Tu opremu je mnogo teže nositi na ramena nego kad je obučeš onako pa rasporediš po celom telu pa se onda klizaš, što je mnogo lako. I onda povratak za Novi Sad, niz balkansku, kad se završi utakmica, onda smo obično sa istim džakovima trčali niz ulicu, stignemo na taj neki voz koji će nas izvesti za Novi Sad. I obično smo bili izgubili, da. Moram to pristati. Moram i da se smijem. Ste bili dobar hokejaš? Ma ne, mislim onako osrednja, ali uporan. Nedavno u centru Sava održana je premijera filma Huddersfield i gromoglasan aplauz koji je trajao nekoliko minuta dobio je Josif Tatić. I trajao bi taj aplauz još mnogo duže, ali Tatić nešto nije hteo baš mnogo da se poklanja i činilo mi se kao da ga je bilo pomalo stid. Ja sam otišla u Jugoslovensko dramsko da mu lično čestitam i pitala ga, je li ga bilo malo stid da se tako poklanja pred par hiljada ljudi koji mu skandiraju? Dobar dan. Evo poklončić, imamo sponzor. Pijete kafe? Pijete kafe? Samo čaj. Šta je to kafica? Kafa. Posle dve godine se vidimo ponovo. Se desilo nešto epohalno za ove dve godine. Svaki epohalni dan. Prestali ste da pušite?
Jeste se. Epohalno. Ali volim što mi pušite, tako da malo povučem. A ne iritira vas? Ne. A ja kad gledam pozorišnu predstavu, ako gluma zapali, onda imam potrebu da... Neko već je bila premijera Huddersfielda. Da. No, lepo. Lepo. A što se niste dva puta? Onako, izašli ste i aplauz je dugo, dugo trajao. Pa ste se povukli, a mi smo hteli još i još aplaudirali, pa vam je Đurićko rekao, ojde, još malo, a vi kao da ste se stideli sad, da se tamo poklanjate. Pa ja volim, ja se i sad stidim kad pričam. Stvarno? Pa mislim, stvarno. Ali lepo. Pa lepo. 4000 ljudi. Super. A kada aplaudiraju, jel mislite da vam aplaudiraju baš zbog te uloge, ili vama kada aplaudiraju, znate da vam aplaudiraju zbog svih ovih 30 godina? Pa ne mogu se to baš da procenim i da podelim, ali mislim da ima i toga što kažete, ali publika ne pogrešivo reaguje na nastup. A recite mi, ovi mlađi glumci, već su to srednje generacije, Glogovac, Vojn, tako da na snimanju vas oslovljavaju sa gospodinu Tatiću ili sa Tale ili kako? Ma ja, mi smo pajtosi. A pajtosi? Pa ja se pajtam. Ja se šlihtam među mlade. I oni su, boga mi, već srednja generacija. A kad gledate sebe na velikom platnu, je ono, gledate realno film ili kao ja ovde sam mogao ovako, ovde sam onako? Ne, baš nisam oduševljen s mojim izgledom, tako da se nerado gledam. Vi kad smo montirali ovu prošlu emisiju Balkanskom ulicom, pa ima neki vaš kadar iz 70-ih, vozite motor, onda smo sve mi žene u montaži govorili, ooo, kakav frajer. Akademiju je upisao u klasi Minje Dedića. Cela porodica Tatić je umetnička, arhitekte, pisci, reditelji, glumci. I Josifova starija ćerka Jelisaveta je kostimograf. Otac i majka su mu bili glumci Srpskog narodnog pozorišta, te se prvi put na sceni pojavio kada je imao 4 godine. A kada sam prvi put izašao na scenu, imao sam 4 godine i pošto sam ja bio drugi sin, a majka žela ćerkicu, onda mi je ono, pošto ogromne lokne, ja sam igrao ćerku Madame Butterfly, to mi je bila prva uloga. Dakle, ono, inspicijent me lansira na scenu, ja vičem, mama, mama, a Anica čepe me zgrabi na grudi i peva ariju. Tu kad sam preživao, kad se nisam ugušio među njenim onim ogromnim grudima, mislim da sam tu zavolao ženske sise. A sa ženama je lepo išlo u životu? Molim? Sa ženama je lepo išlo u životu kada već u mene ste ženama. Ste bili dovoljno voljeni? Dobro. Zadovoljni? Dobro. Na ovakvo putovanje se odlazi sam. Tačno, Surov je u pravu. A prvu glupost u pozorištu napravio je sa 5 godina. Baš si igrala Ivkova slava. I to je bio neki matine nastup. Gde ste našli te podatke? Svaka čast. Pa ne, znam da se igrala Ivkova slava, da je bio matine. Ja se toga naravno ne sećam. Se me držali iz portala tamo, pošto oni tamo svi žderu piju i tako dalje. Ja isto čovjek, mama, ja sam gladan, mama. Čovjek se javio i rekao, alo, ovde sam čovjek. Bio je jedna od Bojanovih beba. Seća se i da je Bojan Stupica bio prijatelj sa njegovim ocem. Bojan je bio prema meni izuzetno i nevjerojatno nežan. Ja sam se jednom trenutku bio razboleo od jedne zarazne bolesti. I onda me Bojan, da bi mi pokazao da to nije ništa, poljubio usta i rekao, bumbar, nema to veze, ti si izlači. Dakle, bio je neverovatno. Rodanoviću, kako si sa zdravljem? Hvala na pitanje, gospodine profesore, vrlo dobro. A vi ostali, kako ste? Hvala, gospodine. Drug Tito, nekadašnji predsjednik zemlje koja se zvala Socijalistička federativna republika Jugoslavija, redovno je pratio premijere u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Sve do momenta dok se nije mnogo naljutio zbog predstave Kad su cvetele tikve, koja je bila nešto i zabranjena. U njoj je igrao Josif Tatić, a Tatić je igrao i u drugoj predstavi koja je ostala zabeležena
po toj cenzuri, to je predstava Golubnjača. Moja omiljena priča iz tog perioda je ona u kojoj su akteri Josif Tatić, Edvard Kardelj, Stevan Nikšić i partijski špijun. Mi smo u pauzi između predstave i probe igrali karte u pozorištu i onda nas je napao partijski sekretar koji nas je špionirao i uhodio i ja htio da se izbaci iz pozorišta kao tipove koji se ponašaju nedolično, dripački, šta ja znam. I onda sam ja donao NIN, kome je, sveća se tačno, Stevan Nikšić, koji je inače moj školski drug, pravio intervju sa Edvardom Kardeljem i u kome je pisao da drug Edvard Kardelj voli u pauzi između dve sednice zasedanja javno ili ne znam čega, da voli poigrati karte sa prijateljima. I onda sam odnao taj intervju i bacimo na sto, ako može tvoj šef partije da igra između dva zasedanja karte, onda valjda možemo mi između probe i predstavlja. Nismo bili izbačeni iz pozorišta. A šta igrate, remi? Da, igram remi i igram jednu predstavu koja je... predstavu koja se zove Crne mace. Permanentni battle. To igra sa prijateljima na Zlatiboru, a u Beogradu kad igramo to, kad gluvarimo, onda igramo remi. Dobro, ja pobeđujete. Jednu predstavu. Molim? Kad pobeđujete. Pa ovo je kako mogu. A kad ne pobeđujete, ste ljuti? A ne, ljuti ste, ne. Sujem i ljuti ste, ali i na sebi, ne. Aha. Sok od maline imate? Kako da ne, imamo. Sok od maline je. Ne pijem alkohol zbog grla. I kako se osjećaš kad popiješ sok od maline? Dobro. Šta radite ovih dana? Pa ovih dana, spremam se u vojsku. Ozbiljno svi. Ozbiljno vam kažem. Iduće nedelje se selim u 2,5 meseca u Republiku Srpsku, gde će se snimati film Turneja u režiji Gorana Markovića. I to je ovako ozbiljan vojni pohod, pošto se rekonstruiše ovaj naš odvratni prljavi građanski rat i tom filmu. Tako da ćemo biti stvarno u vojsci 2,5 meseca. I tako saznajem da je tekst Gorana Markovića Turneja nastao upravo po istinitoj ratnoj avanturi Ejdusa i Tatića. Film se je i napravljen po pozorišnom pohodu šovinističke farse u kome sam ja učestvovao, što će reći 1991. Kad se tek zaratilo. Mi smo išli u Banja Luku da igramo u januaru mesecu za Svetog Savu, dakle 28. januara, 27. 8.9. u Banja Luci predstav. I onda smo doživjeli rat iz prve ruke. A kako, šta je bilo? Pa između ostalog zalutali smo na hrvatsku stranu pa smo bežali. I po tome Goran je napravio prvo pozorišni komad pa onda sada film. Vi i Peca Ejdus se zalutali. Sveć, Peca Ejdus, ja i ekipa. I šta su vas pitali ti koji su vas ukrali? Ne, nisu vas ukrali, samo smo videli tablu na kojoj piše Gospić. Se okrenuli i zapalili nas. A ko je vozio? Pa neki vojni šofer. To se bilo moralo krenuti u 5 ujutru, jer se puca obično oko 7. Pa onda da bi mi prošli to crossfire, mi smo zapalili u 5 ujutru, a zalutali, pošto je to tek bilo novo. Ni ovaj šofer nije znao trase, puteve i tako da. Strašno. Jeste pevali u kolima? Šta ste radili? Vrištali smo. Jedan lep period njegovog života obeležilo je prijateljstvo sa Danilom Kišom, a moj muzički urednik je iskopao u arhivi Radio Beograda i snimak dueta Šejka Kiš. Не нужно на кого-нибудь молиться, подумайте простому муравью. Pričao mi je i da je od Kiša saznao za Bulat Okudžavu i kako je baš on Danilu u Parizu kupio prvu Okudžavinu ploču. I seća se kako je na jednom snimanju TV drame po Danilovom tekstu desilo i ovo.
ovaj jedan glumac je došao i rekao mu, znaš šta, ja sam dopisao jedan monolog da li ćeš da ovaj dan je dobio nervni slom. Treba 8 dana da napiše jednu rečenicu. Tako, je napisao preko noći monolog, pa je malo bilo onako. Šlivam u djenjek i ni zabuć pro menja, пока земля еще вертится. Господи, твоя власть. Gledaj kako se radi radnja. Gledam. To smo svi najviše volali. To se i vidi ostalom dan danas kad gledate tu seriju. Vidi se koliko su je autori volali i kako su to sa dušom i srcem i odigrali i napravili. To je stvarno bila jedna briljantna ekipa na čelu sa Karanovićem, Rajkom Grlićem koji je pisao scenarij s njima ovim divnim glumcima koji su to igrali. Vi znate da je u ovoj emisiji redovno pitanje sagovorniku da li voli kafanu, da li ide u kafanu, voli li da pije nešto u kafani. E sad, ja sam morala to pitanje da postavim i Tatiću. I evo, na kakav odgovor sam naišla. Recite mi, da, ima redovno pitanje u ovoj emisiji. Kad ste u kafani, ne znam da li idete po kafanama, ili nekad kad ste... Što me pitate, da li ide kući? Znači, kada sam fina. Ja, dobro. Bar se za mene zna. Koju pesmu ste najviše volili da naručujete muzici? Da imate neku koju onako baš volite? Znači, to se meni, znači, volim ja da pevam, ja. A koji? Šta mi padne? A šta onako baš? E, pa neću sad. A recite mi, molim vas. Ja sam, naravno, rastao pokraj Dunava i uz Janjiku Balaša i njegove cigane. Nek me suda, brate, sve su rujna vina, osam tam buraša, svetlo baratina. Zvonko Bogdan je, inače, mogu da vam kažem, konkurisan na akademiji pozorišnoj, treba da bude glumac iste godine kad i ja. I mi smo zajedno ušli u uži izbor, a inače Zvonko Bogdan je posle otpao. Nisam to znala. Da, eto sad znate. I ja sam sve vreme, mislim, gledam ga kako on to divno peva, kakav je on fantastičan. Tada je bio pevao u ovome, kako se zove, na Kalemegdanskoj terasi. Pre nego što će pevati posle ovo. Tad je pevao kao klinac. Imao se 18 godina, pevao je već na kao engleskoj terasi. I mi smo išli da ga slušamo. On je pao na tom dopunskom ispitu. Sve vreme se mislim kako to neseće bilo. I on otišao u glumce da nije ostao pevač. Onako divo, volim njegove pesme. A nedeljom kad se šetaš, šuška će na tebi svirla. Sigurno ćeš zaboravi da si kad god moja bila. Petajdu si postao upravnik. Jel imate neku neostvarenu želju za ulogom da odete kod njega i kažete Peco, ovo mi dajte igram? Da. Pa možda u šuvirinsku farsu. Ne. Pa znate šta, Peca mi je sudbir. Nikad bih hteo, ne bih mogao da pobegnemo od njega. Mi smo imali, naravno, jako, jako divne trenutke. Imali smo svađe, kao svi brakovi koji su trajali 20 godina i tako. Mi smo na tim nekim silnim turnevama, ako ne smo bili zajedno, račun, ne smo više bili zajedno nego sa ženama, malte. Naomi je jako drag partner. Gdje se razumemo ono u letu, što bi se rekao. Pa zemlja išće vjeratica, pa ka... Peca Edus je pak izjavio da je tajna njihovog dugogodišnjeg prijateljstva što preko dana piju žestoka pića, a uveče lagana, dakle vino li špricera.
Pa nekad bilo, to je sad, sve se to promenilo, kao što vidite, ja sad pijem pola vino, pola beva. Aha. Nema žiš. A u šovinističkoj farsi ste stvarno pili ili fingirali? Ne, ne. Pa mi dosta pijemo i vas, ne moramo baš nisam. Nema potrebe. Ali ovaj, ne bi to ni bilo baš tako lako. Nekad pijeli smo nešto, recimo, blagi, neki špricer, ali to je ono, znači, na litar vina, da se zažuti, zato što je prijatnije nego čaj, malo vina, ali ne. Gospodine, Gedžo Vano, evo vama jedan šamar. Ne, učim kolegu da peva marš na Drinu. Umorim se u Beogradu! Još Hrvatska ni propala! Još Hrvatska! Pazim, koja kura! Koja sramota, koji način njem ja imam! Mi smo u Zagrebu igrali u Lisinskom, koji ima 2100 gledalaca. Igrali smo 4 predstave. Dakle, došli smo u 2 dana da odigramo 4 predstave. To je bio Zagreb Lisinski, 2100 ljudi. To je bilo uoči rata. A je onda dan posle nas, mi smo imali nastavak turneje po Hrvatskoj, dan posle nas je 2 dana, 4 koncerta trebalo drži Vice Vukov, koji se sveže vratio iz Australije. Kao HDZ-ovski, ono, što bi se reklo, jurišnik, pobednik, svega ona. Međutim, on je prodao jedan koncert, ta 4, i drugi nešto mrljavo. I onda je, on otkazao ljut ovaj drugi dan njegov, a naš producent, pokojni Raka Đokić, je dobio aber tamo iz Zagreba da je taj dan slobodan i mi smo igrali još dve predstave, opet pred prvom salom. Dakle, hoću da vam kažem da je u tom trenutku, što je prilično neverovatno, ali sigurno i tačno, matematika, to kaže, šovinistička farsa bila u Zagrebu popularnija od Vice Vukova. I vi ste jedan sitno nacionalni idiot. Sad ću da ti skrckam kosti, pederčino. Pre kolega, pa dajte pa... Pa još nije vrijeme za konflikte, a? Crkni! Ej, nič! Ne zna da pijem! A, pošto se već družio sa Danilom Kišom, onda sam ja, u stilu tabloidnog novinara, imala pravo da ga pitam. Koliko dana i noći je lumpovao po kafanama za redom bez povratka kući. Pa bilo. Koliko? Tri. Ima ono nedelju dana od Dubrovnika. Ako želite da nešto zaboravite ili da izbjegnete potres, možete se za tren oka opiti tako da ne znate za sebe. Dovoljno je da 2-3 zalogaja hleba umočite u rakiju i progutate ih. Takvo pijanstvo dolazi brže nego obično. Delo je kao neka vrsta kratkotrajne nesvesti. Pričao mi je i da ružne trenutke u životu voli da zaboravi, da ih gumicom izbriše ako se može. I nije hteo da mi kaže koji je to trenutak velike sreće, odnosno velike tuge, obeležio njegov život. Je li ono što nećete zaboraviti, što nećete da mi kažete vezano za ljubav? Ljubav, a? Ja, pada soko siva ptica, pada osmeh samog lica, i sneg pada pre Božića, pada čovek posle pića, pada duša od umora. I noć pa nekad je zora, pada, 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 šta to pada? Pada mlada! Već su mnoge pale vlasti, pa ćeš i ti, dragi, pasti. Pada, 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 šta to?
na prošle emisiju sam završila sa rečenicom Josif Tatić, nešto sam rekla, imao je karijeru koja je tekla otmeno i glatko. Sad se ja ne sjećam zbog čega sam to tako napisala, ali je to tačno. Pa šta, to je vrlo precizno rečeno, mislim. Jeste. Uopšte nisam palio na neku karijeru i uopšte, recimo sad kad me pitate šta bi voleo da igram, pa da mi imam da to moj prijatelj da da igram, mislim, to mi je, kako da vam kažem, potpuno strano. Ja sam, kad sam prvi put utrčao u profesiju, sebe preželio kao čovjek koji bira. Ja sam uvijek puštao da mene biraju i da me biraju onako kako me vide. Nikad nisam zamišljao sebe kao nešto drugo. Imam dosta mojih umišljenih kolega koji misle da su mnogo lepši, bolji, pametniji, mlađi nego što jesu. Ja puštam da me drugi bira kako me drugi vide, to je onda moj posao. Žena koja izgleda kao ti mora da govori bar dva svetska jezika. A kako ja to izgledam? Svetski. Kao žena jednog diplomate. Pa ja govorim francuski i ruski. E, trebalo bi da znaš i engleski. Onda bi mi još samo diplomata falio. Jeste propustili nešto ove godine? To sad se pitaju pred novu godinu. Šta? Jeste nešto propustili da uradite, a bilo je važno? Kako vam je prošla godina? Pa nisam, naradio sam se kao zver. Ja sam završio pre neki dan tu seriju Ulica Lipa. Aha. To je 13 sati filma gdje ja igram jedno po najvećih uloga. Dakle, 60 dana snimanja, što je bilo, ne mogu da kažem, naporno, ali bilo je dugo i otegnuto, tako da sad ulećemo opet novih 50 dana snimanja, tako da nisam ni stigao da se... Da, ovo turneje 50. To je baš onako mnogo. Najviše volim da radim malo za mnogo para. Aha, ovo je... Crnče za malo para. Znaš šta, ti misliš da mi pijemo zato što volimo, a? Ali vidiš ti što ovdje piše? Ja sam pričala s Matijom Bećkovićem, on je u novoj nekoj poemi koju je napisao kad bude mlađi, se zove. Koristi izraz kad klepim dobru kintu. Ove godine ste se naradili, a kintu jeste klepili. Htio sam onako srpski. Srpski, ja. Srpski, a ne kao kriminalac, nego kao umetnik. Što će reći beda.
2008. prvi put, 6. januara, nedelja, 13.31. program RTS-a. Do tada uživajte u praznicima i prijatan dan.